GTA 5, GTA 5, GTA 5, GTA 5, GTA 5, GTA 5, GTA 5. Ups. Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Konačno stigao je GTA 5 za PC i danas, evo kao što vidite, već ćemo ga testirati. To jest ovaj puta ne u množini, nego ovaj put igram samo ja, Pendula, ali samo sam htio da vam pokažem kako izgleda ova igrica, malo ćemo se sprdati, neću ništa ozbiljno da radim, neću misije ili tako nešto slično. Samo čisto da vam pokažem kako izgleda ova igrica na kompjuteru i malo da ubijamo tako policiju i tako, znate? Znate? Jel znate? Tako, lepo, pa vidite kako je to lepo, ovako izađete lepo na vazduh, malo da uhvatite zraka, budete po ceo dan u kući, vidite policajca, malo ga upucate i tako. Šta bi mogli, šta bi radili? Uzet ću moje omiljeno oružje, bacit ću im bombu, ubit ću Boga u njima, uzem snajper. Ja sam sve ovo organizovao, znači ja sam Bog ove, bum i bum. Ne može mi niko ništa, ljudi moji. Ne koristimo nikakve hakove, ništa, samo normalan gameplay. I kao što vidite, ovu moć da koristim što polako uspori vreme. To je Trebor inače ovaj koji igram trenutno, ovaj ćelavac. To je moć koju on koristi, znači mnogo manje healtha vam uzimaju kad vas pucaju i vi mnogo više damage uzimate njima. I to je jedna mnogo korisna stvar. Svako od njih tri, kao što već vjerojatno znate, postoje tri karaktera u ovoj igrici, Michael, Trevor i Franklin. Svaki ima svoju specijalnu mogućnost, kao što ste već vidjeli za Trevora, to je to što ima. Franklin, to vam je onaj crnja, on ima moć kad vozi auto da uspori vreme i da se brzo okrene. Čekaj malo da smanjim zvuk, ovo je baš pojačano. Kao što sam rekao, Franklin ima moć da brzo okrene auto i da vozi ono profesionalno, baš je korisna stvar, pokazat ću vam i to. A Michael uspori vreme, bukvalno uspori kad se puca i to. Tako da je veoma interesantno, kao što već vidite, ja da već poludeo, pobio ovdje pola grada, policajci dolaze, ne znam, evo ubiše me. Bilo je i vreme, ali ajte neka, sad ću, šta stižu poruke, šta vas sluša? Nego, da vam pokažem sad lepo ko je Franklin, pa ću onda da vam pokažem i Michaela. Franklin je, kao što ste već verovatno i vidjeli negdje u nekom drugom klipu ili ste možda sami već igrali ovu igricu, to vam je onaj crnac, sad ću da vam pokažem. Pokazat ću vam njegovu mogućnost, šta on može da radi i malo ćemo da vidimo. Šta je sad ovo? Evo ga ljudi, Franklin, sad ću vam pokazati šta on može. Dok radim neki auto da vam pokažem u stvari šta on može, što sam već ponavljao treći put. Samo da vam pokažem šta može i još da vam pokažem šta može, da. Kao što vidite, vozite se normalno, imate auto bilo koji, samo jednom kliknete dugme i on skreće. Jao, što lepo skreće, pa opet pusti. Pa juri, pa ide, pa to sveči, kmeči, pa ide, pa jao, pa vidi kako opet. Gle što lep auto. 100 je milicija. Izvinite gospodine, ali vaš auto treba biti konfiskovan zato što imamo neke detaljne investigacije i moramo vas ubiti. Jepika. Žao mi je, ali tako je. Kako je dobar auto, ljudi, Infernus. Sad ću vam pokazati sa malo bržim autom kako to izgleda. Vidite, na primjer, kad idete i vozite se ovako i želite da skrenete, jao. I želite da skrenete malo je teže, morate da dajete ručnu i sve i onda je zajebano. A to Franklinu nije problem zato što ima tu moć, ajde da nazivamo moć, pošto je onako izgleda nerealno. Kliknete caps lock i skreće ovako lepo, ne mora nikakvih problema da bude lepo, skrenite kako god želite. Ovo je bilo malo zaznuto. I to je jedna od njegovih specijalnosti. Idem odmah da vam pokažem njegovu kuću i njegovu kera. Jao ljudi što ima lepo kera, zove se Chop. Neki Bulldog, Triptok, Fulltok, ne znam koji je. Ne znam koja je rasa, ali crni je i velik, to je bitno. Sad ću da vam pokažem kako to izgleda. Možete da se igrate s njim, možete da ga dresirate, možete. Ja uzmem tako pa mu bacam loptu, pa on napada neke ljude što mu uzmu loptu. Pa to smiješno, pa da. Evo ljudi, sada se nalazimo kod Franklinove kuće koja je ubedljivo jedna od najlepših kuća u ovoj igrici.
jer se nalazi gore na nekoj planinšturi, gde su sve one najbogatije, najlepše kuće. I pogledajte samo kako je to veliko, kako to lepo izgleda. Ovo je Franklinov auto, mnogo dobar, koristan i tako. Idemo odmah da vam pokažem, Kjera, gledaj sad kad se bacim, aj, ne to. Gledaj sad. Ops! Asa! Evo Kjera, gde si tu ko, dođi. Dođete blizu njega, kliknete E, i onda imate gde je lopta. Alo, cuko. Češ da si igraš? Nemoj mi lajati. Aha, evo ga. Tako. Uzmete mu loptu. Grunete tako negdje loptu i on ide po nju. Pa vam vrati. Vidite kako je dresiran, to sam ga dresirao. Požuri. Baš si dobro, cuko. I onda uzmete i bacite mu tamo loptu. Trči, kuco, trči! Neće. Brš. Ili hoće. I seri da ćeš da ideš po loptu. Sad ćemo da ga čekamo. Izgleda da je stvarno otišao po loptu. Ljudi, pogledajte mapu u donjem levom uglu. Ova koska, to je cuko i evo ga dolazi. Penje se gore, ili moguće da će doneti loptu. Ja sam mu bacio tu loptu, ne znam ni sam da je pala, a on se seća. Eno ga, stoji tamo, čekaj. Kuco? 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 Dođi, cuki! Jel neš doći? Jel neš doći? Nemoj mi reći da si preživeo. Glo! Što? Ja, poginušmo, Evo ga ljudi, konačno da vam pokažem i ovog gospodina bogataša Michaela. Sad ću da vam pokažem šta on može. Ja ne smemo ovako brzo pričam, uvijek se skrešim, nešto zbunim. Moramo da napravimo neki haos da bi policija došla, da vam pokažem kako izgleda. Mislim, mogu i bez policije, mogu pucam bilo koga, ali bolje sa policijom, pošto je veća nekakva atmosfera. Bože, čim dođe policija, uključit ću moć i pokazat ću vam kako to izgleda. Dakle, ljudi, evo policija, kao što vidite, upravo sam usporio vreme, imam dosta vremena da nišanim gdje god želim. Evo, pogledajte, sad ću da ga ubijem u glavu, gledaj sad, zoom, gotov jedan, gotov drugi. Znači, to je jedna veoma korisna moć, pogotovo kod ovog lika. Ja sam očekivao nešto drugo pre nego što sam instalirao igricu, nisam mislio da on ima ovako. Šta radiš, ženo, alo. Ovo ona Nicki Minaj, glava neka. Ovo mi je omiljeno oružje, baciš neku bombu, on crkne, umre, plače, skiči, hoće umret, ne znaš šta će čovjek. Idemo dalje, čekamo policajce, malo još da se isprobamo ovu igricu, malo da ispucamo nekog i to bi bilo to. Gledaj sad, dam. Ja sam postao profesionalac u ovoj igrici, koliko već dugo igram. Odem, puknem lika, on umre iz prve, nema više zezancije. Ja, kako je ovo bilo lepo. Da, imam i bazuku, bazuka je brutalna. Samo što kad bi ja mogu pogodim jednom u životu ovaj glupi helikopter. Kao na primjer sada. Tako je. Idemo dalje. Gospodine, doviđenja. I vama doviđenja. Pozdravite familiju kod kuće. Ako preživi. Ne, stoj, stani. Ubit će mi. Jako mi je mali health. Bazuka! Ajde molim te. To ti pričam. Ajde dok ne... gotovo, ljudi, jebi ga, umro sam. Niko ne živi do kraja života. Što jest nije. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, nadam se da ste uživali, da ste pogledali nešto novo, možda niste ni znali ovo za GTA 5. Malo smo se šalili, malo sam vam pokazao kako šta raditi i nadam se stvarno da vam se svideo. Ako jeste, ostavite like, subscribe ako već niste i to je bilo to. Ćao ljudi!